2016. godine, 5.31, izašli smo iz autobusa 92 na Čukarici. Vidimo hemikalije na podu u nešto manjoj meri, ali i na prozorima. Obzirom da je na pola guma suvo, a po ćoškovima se vidi hemikalija, pokazat ćemo, evo je stanica vodovoda, to je jutarnja 92. Ovo je Beogradski vodovod i kanalizacija.